Ajde ovo da igramo, hoćete? Ajde ljudi, please, please, please. Please, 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 please. Please, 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 da igramo, please, please, please. A šta? Jedan dobije jednu kartu, na koju drugi odgovore sa slikama. I onda on glasa ko je najbolje odgovorio, a ne zna ko je šta odgovorio. Ajde, new game, sad ću vam pošaljem link. Kažu da ti treba ceo život da bi našao mir i prosvjetljenje, ali treba ti samo 20 sekundi da nađeš donja crta. Vi birate šta vam treba 20 sekundi da nađete. Ajde. Kažu treba ti ceo život da nađeš mir i prosvjetljenje, ali treba ti 20 sekundi da nađeš. Hvala Bogu pa nije slika. Ali treba ti 20 sekundi da nađeš. Tu treba ja s Aleksine. Dosta sa Aleksom. Otišao je. Treba ti 20 sekundi da nađeš. To jako... Ne bi da glasam za ništa, ništa nema smisla. Evo ti. U sljedećem John Wick filmu postoji scena gdje Keanu Reeves ubije čoveka sa... Otvaga se pijano. Ubije sa bananom. Dobro. Lampom. Lampom. I... Vagenom pljeskavicom. Hamburgerom. Yeah! Bio sam ubeđen da će Savo da stavi dildo. Sve Hobby Lobby. Da, Hobby Lobby je prodavnica. Koja se trenutno inspektuje zato što je prodavala... Nešto. Šta je prodavala? Prvo će ga vjebamo srednju. Znači, agent koji masturbira na tebe, koji masturbira na pornići. Crnce! Ajde, ja ću ovo. Yeah! Hannibal Lecter ima ukus za ljude, za ljudsko meso, ali također ima ukus za... Idemo, pravi je... Aaaa! Ja sam htjela ovo govno da stavim i nije mi radilo. Pa viš da si stavila. Pa nije to moje. A to je... To ste ladno, ovo je govna kuća. I nešto? Je pogrešno, ne želim da budem u pravu. Što je smešno? Ništa, gasi Google. Nisam to kucao. Ajde. Using my ass as a confetti cannon? Šta? Joj, pati se. Ja, bož. Samo jede bananu. Molim, to je najbolja slika koju sam izabrao od onih koji su mi izašli. Ne znate šta mi je izašlo. Sve od incidenta, svaki put kad zatvorim oči vidim... I to će biti... neću. Svaki put kad zatvorim oči vidim neću. Sve od incidenta. Šta je ovo? The Rock! Moram! Ne! The Rock pobedio Necu. Hej, ajde da pokrenemo peticiju za... Bum. Za šta? Za šta pokrećete peticiju? Hej, ajde da pokrenemo peticiju za prostituciju. Mislim da to već postoji, nije potrebna peticija. Peticiju za... Da Aleksa poraste. Porasti. Da Aleksa porasti. I peticiju za... Peticiju za izbacivanje Ane... Ne znam ni srpski, pogledaj, šta će u Srbiju? Pušio bih, pišu za... Za šta bih ja pušio, pišu? Ajde. Ajde, vidimo. Prvo... Pušio bih, pišu za seks. Pušio bih, pišu za... 100 dinara za zabavu. Yeah! Treba mi još, čega mi treba još? Fali mi još afrički deci u podrumu, a fali mi još daski u glavi. Pa zavisi čiji je to odgovor. A kom ne treba još afrički deci u podrumu? Svima nam treba. Nešto je Bolja ljubavna priča od Twilighta. Molja mi je kamen jedan. Ovo je najbolja ljubavna priča, ljudi moram da priznam. Yes. Crnac i voda, aha. Ta je Michaelu Douglasu dalo rak u grlu. Ladna voda je Michaelu Douglasu dala rak u grlu. Muda su Michaelu Douglasu dala rak u grlu. Njegova... Ne, neću ni da kažem. Show image. Kolačić iz igrice mu je dao rak grla. Kuki kliker. Kuki kliker mu je dao rak. Moram stavimo šta je Aleksu traumatiziralo kao dete. Show image. Aha. Visina je traumatizirala. BMW ga je traumatizirala. Moja neučitana slika ga je traumatizirala.
I škola. Najviše mi to... I kako se nisam svetio diseleksija da napišem. Fakt, treba sam stavim teorijski ispit. Ništa nije smešnije od... Ništa nije smešnije od... Dobro. Od tebe. Kad vaš. Laž. Roki! Mene Veljka jedini pitan, jedini smiješan, jedan jedini, ja Veljko jedinstveni, ma vaš. To je 100% Veljka. Roki, ni ne ljutim se. Ali ne, to je čeka Velja, Savika se čeka Velja YouTube. A, onda pogrešno. Za samo 25 centi dnevno detetu u Africi možeš da daš šta? Ha. Koju mamu vodu sapuni ako ostane kuspori vode. Razmišljam si između prvo dva. Savo, je stvarno tvoja mama košta 25 centi dnevno? A moja! Ništa nije vredno da se ubije za brata osim čega? Da ubiješ brata zbog toga. Da je vredno da ubiješ svog brata. Ništa nije vredno ubiti brata osim... O, više s tim Pornhubom. A, premium. Aha. Osim V-Bucksa. Teško. Jo, salame. I... Isto u ime i... Dva Pornhuba, jeste ludi. Kako nisu V-Bucksi, Ljubo? Stavio go bakse, malo bi više razmišljao. Ta pali žene. Boljano da je birala, ali neka ja sam. Valjda ja imam neke ovdje. Žene, pali, žuti snake. Joj, bož. Žene, pali, Ana... Okej, Aleksa, dobro, u redu. Žene, pali. Ne, Ryan Reynolds. Ryan, Neću ni da pročitam. On pali muškarci, tako da žuti snake. Veliko treće nisi ni izabrao. Ne, nisam, ne. Planine su žive sa zvukom. Sa zvukovima čega, šta živi na planinama i proizvodi zvukove? Šta proizvodi zvukove na planinama? nije to pitanje, Nego, kao u planine su žive samo kad se čuje taj zvuk. a, Ne, planine su Šta to žive znači? sa Da možda bude bilo koji zvuk, ali taj zvuk da bude tako dobar da planina živi. okej, moj odgovor je šta proizvodi zvuk na planinama. I moj, i moj. I moj. Znači, Ani će da bude drugačiji. Kad bi Ana igrala više. Na planinama zvuk proizvodi. Ajde, Aleks. Aha. Laš. I proizvode... Vukovi. Mi. Tako. Tragito. Tarzan! Samo je Ne, tako. ovo 3 mufljuza. Ja Ovo bih je najviše rekao ja. privlači, ali Ja, nekako ovdje su vimo ovo. Nema Aleksa, ne, o, mufljuzi. ne. 911, šta je hitan slučaj? Prvo, nema bateriju u slušalicu. Tačno znaš kad je Aleksa pisao, bre. Nema bateriju u slušalicu. Ej, pa nije ni lepo speo disleksičar, ja. Morao bih da mogu da živim od... čega? Sam. Okej. Da. Ja slučajno imam već pripremljenu sliku. Volio bih da zgrađaš sa... Pročitaj. Ne. Yeah, V-Bucksi. Mm. Splendid, simply delicious. Sve je to toliko ukusno. Hot dogs. And AIDS. Hot dog i sida. Aha. Kilo salame! Bude li kilo salame opet pobedila? Hot dog i sida, Ljubo. Sida. A Kilo mogu salame, priznam, ljubav. ne mogu. To je to. Ljubo Sava će opet da pobedi. Znaš šta možete staviti? One oglase rade samo 3 km od tebe. Ljude, pali Roblox koji... Ovo je nešto lično, a? Kome sam se ja ovako zamerio? Ljude, pali... Verovatno Ljuba koji spamove nijemo... Sausage, pali virš. Okej. Ljude, pali... Ne. Najbrži način da nekog ubi. Sad sam opet teo stavimo neko basci. Ovo mogu da bude tačno odgovor. Da su cigare sa. Nisu. Oh my god. Jaj. Znao sam samo cigare. Kilo salame. Znaš šta je najgenijalnije da ubije čovjek? A brate.